Ja mislim da ova današnja sednica može biti primer dobre prakse jedne odlične skupštinske sednice. Samo mi je žao i nadam se da nikada više to neće biti slučaj, da sednicu počnemo sa minutom ćutanja, da bi odali poštu žrtvama reke Nišave, to su dva mlada života i ja prosto ne želim da verujem da će se to ikada više desiti i da je ovo prosto jedna slučajnost da za tako kratko vreme izgubimo dva života. Upravo zato je i Skupština donela odluku da se uputi apel svima onima, znači, koji rade u ovom sistemu i ministarstvima i inspekcijskim službama, da se maksimalno pojačaju mere zaštite i da se učini sve da prosto građani budu obavešteni o režimu kada se ispušta voda u korito Nišave i da unapredimo tu bezbednost. Nadam se da se to nikada više neće dogoditi. Što se tiče same sednice, ja sam izuzetno zadovoljna kako je tekla. Imali smo obiman dnevni red i prosto nisam verovala da ćemo završiti za relativno kratko vreme. A odluke koje smo doneli tiču se života svih naših građana ovde, vrlo važne odluke i u rebalansu i plan kapitalnih investicija i mere podrške za poljoprivredu i akcioni plan zapošljavanja i da ne nabrajam više, ali izvestioci su odlično odradili svoj posao, bilo je sve jasno, naravno i oni koji su se uključili u diskusiju, a to je pre svega naš gradonačelnik, opozicija takođe, zatim zameni gradonačelnika, svi koji su diskutovali, to je bilo stvarno sa merom i vrlo jasno i pregledno dato, tako da verujte, posle ove sednice i svih ovih odluka, ja sam srećna što živim u ovom gradu i što imamo ovakvo rukovodstvo kakvo imamo.